Prošli put sam ti pustio indijanac, ajde našte se da sam ti kropio, ti sad odjebi. Čuti malo. Ti pušiš kurac meni, tišina. Čuti malo. Da li odjebeš ti? Čuti malo. Malo, brate, čuti, to ću ti kažem, tebra, samo malo. Lepo, no odjebi. Pa rekao sam ti lepo 16 puta, tebra. Ovaj, zato što ispadam ja ovde neki pačenik, papak koji se loži na sanju, a boli me kurac iskao za sanju. Ovaj... Vidim. Dobro, videli smo mi Glenn, Jacksona i Sanje, to ne možemo da zaboravimo, ako se sećate ono. U kazinu. Sam se u njoj na priceru, pita Dragica, kad sam ja na redu? Ja nisam, ne, ovako to. Aj, pojače malo, ej. Dobro, okej, jel, hoćete da čujem šta ja vam kažem, ako sam... Naravno, ja jedno čekam da čujem šta ima. Pojače, ono je smarata. Hajde, stvarno za drugari, zamolili bismo vas, izvini, Jacksone. I zamolila bih stvarno ostale za drugare da budu tihi, s obzirom da je stvarno naporno da slušamo, želimo da čujemo sledeće Jacksone. Ja samo i tvrdim i kunem su sve da mi devojka aseksualna i samo nešto mrđa. Drugo, ne bi je pominjao da me ovaj nije sprdo, ko što mi sprda za, i za Dragicu i za sve ovde, sprda me lik, razumeš? Ja sam sloboda, ovdje sam ja. Slušaj, poenta je priča, ja sam sa amatorom imao ovaj gotivan trip, isto, znači imali smo cool energiju, sve to do skoro, posvađali smo se, sad je Sanja ušao neki gas, ona, ne znam, ti stvarno tripoš da se loži na tebe? Donja sam te sinoć. Okej, okay, to je bilo pre dva meseca, dalje? Pa vidi, samo nam djelim što nije bilo ničeg među tebe i mene, znači da... Okej, sad ću da kažem, šta je bilo prego što je Jovana ušla, sad ću da kažem da se raspitivala za moj tuki kod Anđeli, kod mine, da si se raspitivala ti lično, pričala su me, neko uzmu, neko zovu, ono, nemam pojma, da se raspitivala kako jebem, da se raspitivala kako ovo, kako ono, tako da, u suštini, moj jedini... Jacksone, da me to zanima, da me to provjerilo sama. Prema tome ne bi provjerilo, imaš dečka napolje, to možeš sada da me zanima, provjerilo bi. Ok, a to je bilo što je bilo, ja to nisam rekao do sada, ako si bezobrazna i vrlo dobro znaš da sam uložio. To je vrlo dobro znaš da sam flertovao s tobom samo da bi skinuo tu neku vezu koju sam napravio između mene i mine. Flertovao sam bukvalno sa svakom devojkom ovde. Naravno da nisam s tobom. Nisam primetila da si flertovao sa mnom. Sem onog sanja sam te sinjeći sve to. Jer sam flertao nekad s tom. Loš ti je flert. Šta? Loš ti je flert. Pa na silu je bio flert, čisto da bi ja to bilo zabeleženo, tako nisam emotivno vezan za minu i tako dalje. Mi tvoj osmijeh i tvoj gestikulacija tela mi je sve rekla. Kao onda si mi ti prva rekla da te podsjeća na bivšeg dečka. Ja sam, nećeš da mog prvog dečka. A? Nećeš da mog prvog dečka. Pa jesam ja tebi rekao, ali ličiš na bilo koje, sam tebi bacio bilo koje... Pa mi da je bio dobro mi je bivši. Jesam ti bacio bilo koji flert, osim to u kazinu što je bilo... Ali zašto onda ti mene komentarišeš? Zašto ti mene uopšte komentarišeš koja te mi sam bitna? Zato što me je lik sprdo za tebe i... Pa samo kažeš, ne zanima me, devojte, to je to. Ne, nego se odbranim. Nemaš argument. Ujef, nemam argument. Vidi, dovoljno je Miljan rekao, tako da nemam šta generalno za tebe tu. Jacksone, čuo šta je rekao, daj demantuj me, ajde. Jacksone, evo ako ja mogu samo da pitam Jacksona nešto za drugari, samo bih da te pitam. Ja pokušavam da čujem. Pa i ja pokušavam da se navikujem sa ostalima. Šta je još... Hvala Sanja. Šta je još Sanja govorila tebi, osim toga da je podsjeća, kako flertovala sa tom, da je podsjećaš na bivšeg dečka? Nije flertovala, ne, nemoj sad, nije flertovala, je rekla te stvari, razumeš? Znači, ja na primer, prvo večer kad sam spavao u hotelu, ona tu bleji kod vrata, ja kao idem, pošto su svi znali kao tad je bila spika da ne mogu spavat sam, bla bla bla, sam spavao i s njima i s Anđelom i to je bilo prvo večer sam spavao sam u hotelu i ona kao šta je, kao ne možeš spavaš sam, ja rekao ne mogu, kao šteta što ne mogu ti pomognem i zatvori vrata. Tako je neke sitnice što su gotivne stvari bile, brate, neka, ništa ne sudim, ono. Ali to je se brnja, brate. A ne, ali brate, dobro, Viki. Ovaj, tu je bilo tih nekih gotivnih... Žao biš ne mogu ti pomognem, šta se da su loše neka, ba, to je flert, dobro. Dobro, tu jeste malo blagi flert, onako, da. Između ostalog i to kao nešto davim, ono kao jače i to. Imate gotovo... Mene davio! Fazone, ovo... Mene je Milan davio, njemu smo čuvan jače, ne tebi. Sve je to cool, brate, ja... Šta je još bila, Jacksone? Da
Da, bitno je jače, da. Ovaj, u svakom slučaju... Šta je još bilo? Je bilo još situacije? U svakom slučaju, znaš, ja sam debil, ništa tu se ti nisi ni raspitivala, znaš, ono... Ne, nego je Anđela pričala kako ti je, kako si obdaren, i onda posle pričali smo nešto, ja, da smo Mina, ja i ne znam još ko, i onda smo zvatili tebe. Ja sam čuo sa još nekih strana, neću da pričam, mogu da pričam, boli me kurac, mogu sam i ranije. Da li je bilo još nekih situacija? Da li je bilo još nekih situacija? Velike fetišice. Da li bilo još nekih situacija, Jacksona, osim te sa tim vratima hotela? Ja sam svestan, sam ja onako poprilično ružan, dečko i sve to. Mnogo se lep, verujem. I da je vrlo lako mene sad tu demantovati što se toga, ali ja sam rekao što sam rekao i ne pa mi napravim sad to pričam. U svom slučaju to nije bitno sad u ovoj temi, sad da li je ona flertovala sa mnom ili nije, ili ona je rekla da je ali čeljena od bivšeg dečke, nije. To sad nije bitno, bitno je to da li sam se ja posvađao sa